Dobro jutro. Evo nas u još jednoj epizodi emisije Jest dobro jest. Danas ćemo praviti jednu onako piletinu na malo drugačiji način, na jedan istočnjački način. Piletinu sa indijskim orahom. Tako da idemo u tropik po sve namirnice. Došli smo u tropik po namirnice. Kao što sam rekao, pravimo tu piletinu danas, tako da bit će nam potrebno za početak pileće belo meso, negde oko 300-400 grama. Idemo do mesnice. Umeđu vremenu dok čekamo red, uradit ćemo jednu anketu. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pilećeg belog mesa, negde oko 400 grama. Boga mi, ovde ima interesantnih ponuda u tropiku. Čak pravi ove smese za sarme, za ćufte, za sve odvojene. Izvolite. Hvala. Još nešto? Ne, to je to. Hvala, prijatno. Prijatno. Za ovaj recept biće nam potreban jedan onako srednji praziluk. Biće nam potrebna jedna glavica crnog luka i malo belog luka. I biće nam potrebno malo indijskog oraha. Biće nam potreban i opala ananas. Za ovaj recept biće nam potreban i soja sos i kečap. Mi ćemo uzeti Bonito blagi kečap. Takođe biće nam potrebno malo kima i Bonito ljuta paprika. Za kraj smo uzeli Bonito cimet. I sada možemo pravac u kuhinju da napravimo ovo interesantno jelo. Evo, vratili smo se iz nabavke i kao što smo već rekli, pravit ćemo tu piletinu sa indijskim orahom. Inače, što se tiče tih orašastih plodova, oni često umeju da budu teški za stomak, zato je najbolje ih je ili ispeći ili potopiti u vodu pre korišćenja, tako da mi ćemo ih malo potopiti. Taman dok radimo dalju pripremu, oni mogu da stoje u vodi. Za početak napravit ćemo sos od soja sosa i kečapa i tako dalje, koje nam je potrebno za ovo jelo. Uzet ćemo Bonito, opa, blagi kečap, otprilike negde oko 2 kašike kečapa. Da kažemo da je to to. Zatim, oko kašika soja sosa. Pola kašike Bonito mlevene ljute paprike. Dva onako veća prstohvata kima. Malo soli. Malo bibera. Prvo ćemo sve to izmešati. I na kraju dodati vrlo malo Bonito cimeta. Kao jedan prstohvat otprilike. Tako. Inače, takođe u ovu smesu trebao bi ići korijander. Inače, njega je vrlo teško nabaviti ovde na našim prostorima. On je popularan u istočnoj kuhinji, naročito na Tajlandu i Indiji. Tako da, ako slučajno budete putovali na te strane, obavezno ga ponesite.
to ćemo odvojiti za kasnije. Sada možemo početi sa pripremom piletine. Za početak izići ćemo jednu glavicu crnog luka. Otprilike jedna srednja glavica je sasvim dovoljna. Inače, za tačno poreklo ovog jela nisam baš siguran, znam da dolazi negde iz tog predela istoka, recimo Indije ili Tajlanda, i pokazao mi ga jedan prijatelj koji dugo radi na brodu i putuje naročito po Indijskom okeanu. To je. Luk ćemo otprilike iseći sitnije da bi se brže izdinstao. Uključit ćemo ringlu na neku srednju temperaturu. Staviti malo volim ulja. I staviti luk da se dinsta. Dok se luk lagano dinsta, mi možemo srediti piletinu. Ovdje imamo oko 400 grama pilećeg belog mesa. To će nam biti sasvim dovoljno za ovo jelo. Skinut ćemo potfile, zatim odstraniti ove žilice. I a piletinu ćemo iseći na onako neke krupnije kockice. Otprilike ovako na pola. I zatim otprilike, to je ta neka veličina krupnijih parčića. Inače, vrlo često karakteristično za te istočne kuhinje je to da oni, recimo, povrće vrlo slabo obrađuju. Naprimjer, ako u neko jelo ide šargarepa ili paprika ili karfiol, oni uglavnom povrće stavljaju kada jelo skroz gotovo i bukvalno ga obrađuju nekih 2-3 minuta da ono ostane čvrsto, da zadrži sve vitamine. Da vidimo šta je sa lukom. Dok se on lagano dinsta, malo ćemo pojačati vatru da ga ubrzamo. Možemo iseći prazi luk i beli luk. Otprilike neće nam biti potreban ceo, samo ovaj beli deo od prazi luka ćemo koristiti. Taj donji deo. Nećemo ga seći kao što smo navikli obično na ove kolutove, nego ćemo ga seći na duguljaste listiće.
Isići ćemo ga na pola, a zatim ovako po dijagonali. Tako. Vidite kad se ovo lijepo raspe kako izgleda. Biće nam sasvim dovoljan jedan čen belog luka. Ja uspijem da ga izvadim. Tako. Evo ovako, otprilike jedan prosječan čen belog luka. Njega ćemo sitnije iseckati. Tako. I dodat ćemo ga odmah sa crnim lukom. Prazni luk ćemo dodati tek kada crni luk bude pri kraju. Pošto nam je crni luk pri kraju, možemo dodati prazni luk. I ovako sa prazni lukom ćemo disati bukvalno još neki jedan minut. I odmah zatim dodati piletinu. Tako. Uzmemo sljedeće dodatke. Ostavit ćemo piletinu i pojačati malo vatru da uhvati koricu. Dok se piletina lagano krčka, možemo procediti. Ovo je indijski orah. Čak se i vidi malo da je nabubrio od vode. E, kada je piletina dobila ovu lepu boju, možemo dodati u nju ovu kremu koju smo napravili od kečapa i soja sosa. I otprilike oko 1 deci soka od ananasa. Sve ćemo to dobro izmešati i ostaviti da se dinsa još nekih 2 do 3 minuta. Kada je sva tečnost skoro izvirila, dodat ćemo otprilike jednu šaku seckanog ananasa i jednu šaku indijskog oraha.
Ostavit ćemo da se izdinsta još nekih 2-3 minuta i da se masa lepo sjedini. Prilike, to je gotovo. Servirat ćemo na jedan tanjir. Ovako. I recimo ovo jelo se može jesti sa rižom ili sa rižinom testeninom. Prijatno! To bi bilo naše jelo sa istoka za danas. Kao što sam vam već rekao, uz njega možete služiti i rižu ili ako negde nađete rižinu testeninu, odlično ide. Onako neutralno uz ovo ljuto stabilizuje taj ukus. Pokušajte ovako nešto slično da napravite, da kombinujete sa soja sosom, sa ljutim sosevima, sa ananasom i sa drugim voćkama. I šaljite nam na našim stranicama na Facebooku i na Instagramu Jest dobro jest. Do sledeće klope, prijatno!